I nastavljamo priču o osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Dakle, šta piše u zakonu? Da je škola obrazovno-vaspitna ustanova i možda je i vreme da ova dva prideva bar na neki period zamene mesta i to u praksi. Da ocena i znanje ustupe prvo mesto vaspitanju i da se u školi nastavi ono što je u porodici započeto ili da škola barem delimično uradi ono što roditelji kod kuće nisu uspeli, da to prinese koliko može vaspitanju dece. Danas ćemo govoriti o tome da li može da se škola vrati svoje vaspitne ulozi na mestu mojih sagovornika, Ana Dimitrijević iz Foruma Beogradskih gimnazija i Milorad Antić, on je predsjednik Foruma stručnih srednjih škola. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste ovde. I malo pre sam rekla da je za onaj prethodni segment mog programa da su planirano još dva gosta, Vojin Šaljić, on je član Saveta roditelja škole Vladislav Ribnikar, inače i advokat. Hvala vam mnogo što ste ovde, dobar dan. I sa nama je Ivana Sinđić, psihoterapeut. Dobro jutro i hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala puno na pozivu, Jovana. Molim vas mi objasnite, evo od vas ću krenuti malo pre, šta se dešava u Savetu roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar? Pa ne dešava se ništa, nažalost. I to je problem. Po meni je to najveći problem, zato što je Savet roditelja jedan kolektivni organ škole, koji doduše nema konstitutivnu ulogu u pogledu odluka. Dakle, njihove odluke Saveta roditelja nisu obavezujuće, ali može da daje preporuke i svoja mišljenja drugim organima, kao što je školski odbor, na primjer, koji ima vrhovnu ulogu upravljanja u školi. To je organ upravljanja ustanove. Dakle, mi na Savetu roditelja, koji je prvi nakon ovog događaja održan 7. maja, kasnije je nakon dva dana održan drugi i evo juče treći koji nije održan, nemamo ni jedno mišljenje većine roditelja škole. Dakle, mi nemamo zvanično mišljenje. Imamo pojedinačne stave i pojedinačne mišljenje. Kako nema? Verujem da ste malo pre slušali gospodina Igora Đorđevića. Delimično, da, nisam u potpunosti. Dobro, ali ne stičem taj utisak iz razgovora sa njim. Dakle, na koji način se donela odluka da se krene u školu? Odnosno, da se deca vrate u školu? Na jedan vrlo loš način. Zato što su prvo saslušani roditelji i roditeljima se dozvolilo da iznesu svoje mišljenje i svoje stavove i da upravljaju na neki način tom situacijom. Onda kada se to dogodilo, kontrole više nije bilo. Desila se podela na oni koje žele da idu u školu, to jest u zgradu škole. Da se razumemo, svi žele da idu u školu. Postoji grupa roditelja koja eksplicitno želi da ide u tu zgradu škole i grupa roditelja koja eksplicitno ne želi da ide baš u tu zgradu škole. A je nam važno koliko je kojih? Nije, zato što je bilo koja podela u ovoj situaciji loša. Jeste. Bilo koja podela. Zato je tim koji se ovim bavio morao pre tog saveta roditelja da prikupi sve informacije, da konsultuje struku na pravi način i da zaista vidi šta se u tim situacijama dešava u zemljama koje imaju iskustva sa takvim događajima. Dakle, ovo nije prvi događaj u svetu. Nažalost, bit ćemo poznati po starom uzrastu počinioca, ali Sunday Hook, osnovna škola u Americi, 2012. godina, 20 ubijene dece uzrasta 6 do 7 godina. Osnovna škola. Škola je do temelja srušena i napravljena nova. Deca i roditelji su izmešteni iz te škole, nastavili su školovanje u drugoj zgradi i nakon 3 godine su vraćeni na to mesto gde je nova škola napravljena. Dakle, postoje i tekako jasni medicinski, psihološki razlozi zašto se to tako radi. Mi smo ovde dozvolili da nam struka da sama podeljeno mišljenje i zauzmu stav koji u startu nije podržala većina roditelja na prvom savetu roditelja. Manjina roditelja je bila da se u školu vratimo. Bez obzira i da je jedan bio, nije smelo do podele da dođe. 3. maja u 9.15 je morao da postoji krizni tim koji je opkupio sve aktere tog događaja. Sve one koji su prisustvovali tu. Da ih objedini na jedno mesto. Studentski kulturni centar, pozorište, gde god. Svi ste tu. Da odmah dođu predstavnici i vlasti i struke i da se odmah razgovara i odmah nađe rešenje. Zato što je ljudima jako važno u ovim stresnim situacijama, naročito kada dolazi do prolongirane reakcije na stres,
Ovo nije uobičajan stres. Ovo je izuzetno težak stres. Najteži mogući stres je opasnost po život. U toj situaciji je najmanje poželjno dobijati oprečne informacije i ostavljati roditeljima ili drugim akterima da samovoljno odlučuju kako će u toj situaciji postupiti. A šta pišu roditelji po tim Viber grupama? Pretpostavljam da je to... A pišu svoje mišljenje. Svaki čovek i ovde može da dođe da kaže svoje mišljenje. Ali i svako može da izrazi svoje mišljenje na određeni način, u određenom smeru. Neko hoće da bude zatvorena zgrada, da se tamo više ne odnosi. Neko hoće da bude srušena zgrada, neko hoće da bude memorijalni centar. Razumete, o tome diskutovati mislim da je suvišno. Mi moramo da pođemo od onoga što praksa u ovim situacijama kaže, a praksu je formirala struka koja se bavila uzrastom te dece i događajem koji je vrlo sličan. Dakle, izmeštanje sa lokacije, gde se takav događaj dogodio? Ali morate da, kao što i znate, pretpostavljam, da postoji i druga strana priče, a to je deo roditelja, a to je deo struke koja se sa tim mišljenjem struke o kojem vi pričate ne slaže. Slažem se. I šta ćemo sad? Ja ne znam šta ćemo sad. Naravno, pa... Znam da to toga nije smelo da dođe. A sad... Evo, grupa roditelja preko 200 je pokazala tu inicijativu i potpisala tu inicijativu da se školska godina završi zaključno sa 3. majem. Ali kažu 1100 dece u školi, grupa od 200 roditelja predstavlja 100 dece. To nije tačno. Ma ne, ja vam sad kažem šta se izvodi u javnosti, koja je računica. Dakle, velika većina je za to da deca... Sa velikom većinom se manipuliše. Ne u smislu njima u ljudskom odnosu, nego sa brojkama. Statistika tačna ne postoji. Evidencije tačne se ne vode. Nijednu, da postoji da je savet roditelja održan na zakonit način i neko mišljenje zauzeto od strane neke većine tu, mi bi mogli da kažemo tačno, toliko roditelja glasalo, to je većina. A šta je nezakonito bilo? Ako hoćete mišljenje roditelja, možete ga izraziti kroz kolektivni organ. To je organ koji je predviđen zakonom o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Taj organ donosi odluke u okviru svog kolektiva. Dakle, predstavnici svakog odeljenja donose odluke, većinom glasova. Trebalo je izneti, a dva puta su bile inicijative, da se prvo iznese na glasanje kako je mišljenje roditelja po pitanju povratka u zgradu. Predsednik Saveta roditelja nije izneo na glasanje takvu odluku. To je morao da uradi. Takva inicijativa je postojala i njegov je takav zahtev za tačku dnevnog reda stavljen. Dakle, trebalo je da se glasa i da se onda zna. 50, 60, 40, 30. Na osnovu čega je onda donesena odluka da se deca vrate u zgradu? Na osnovu što je takva struka odlučila, taj tim koji je u svoja 4 zida doneo tu odluku pre prvog saveta roditelja, pre prvog, saopštio na prvom. Na prvom je bila debata i svako je iznosio šta misli, a onda na kraju svega toga, kad su svi rekli šta misli, oni su rekli, dobro, super što tako mislite, bit će ovako kako mi kažem. Eto, to je tako bilo. E, ajmo sad na struku. Da, ako smijem da se uključim i da se nadovežem na gospodina, kad ste rekli, postoje razlozi zašto se to tako radi, zašto se ruše ovakve ustanove, u jednom od primjera koji ste naveli. Zbog toga što za taj neki deo dece koja su više istraumirana, kada doživite traumu, a ovo svakako jeste jedna šok trauma i vrlo kompleksna, u toj sredini postoje trigeri ili okidači. To znači da ako vratite u školu neko od dece koje se izrazilo da ne može, da ono u tom momentu kada vidi recimo vrata učionice, oseti miris te škole, bilo šta što ga podseća na taj traumatičan događaj, može da se oseti isto onako u momentu kako se osetilo kada se ovo dešavalo. Isto kao 3. maja, to hoćete da kažete. Isto kao 3. maja, da se oseti anksiozno, da dobije panični napad, da se umokri recimo u... da se umokri, da izgubi kontrolu nad sfinkterima, da kasnije to produženo opet osjeća nekoliko dana kasnije. Jel vi da biste videli da li se kod dece posttraumatski stresni sindrom razvio, zašto postoje sada jako veliki rizici, treba vam da pratite jedno dva meseca da li ti simptomi koje mnoga deca imaju i dalje traju. Ako traju preko dva meseca, to jeste posttraumatski stresni sindrom. A što bismo ih dovodili u situaciju
da uopšte ispitujemo da li će oni imati posttraumatski sindrom. Ja smatram da je to izuzetno neprofesionalno. Ja sam inače terapeut i za porodicu i za traume, specifično se i traumama bavim. Tako da, to si ti lepo primetila, ne treba ih dovoditi u takvu situaciju. Postoje sigurno neka deca, o tome smo i razgovarali malo pre, koje su ovo doživjela drugačije. Možda su bila izolovanija od događaja na nekom drugom spratu, koja su prosto manje traumatizovana. I u redu je da oni možda tu krenu ako se osjećaju sposobni. Ali ovaj broj dece koji ne želi da ide u školu, onda ih nasilno izlažemo okidačima i triggerima i potencijalnim mentalnim problemima nadalje. Da, ali u stvari, pazite sad ovako, dakle, stepen traume koji, mi pričamo o traumi 1100 dece, on nije isti. Nije, da. Znači, jedan deo dece nije ni došlo tog dana u tu smenu jer ide u popodnevnu smenu. Znači, to odmah imamo 50% manje. Tako je, tako je. Dakle, imamo spratove na kojima se to desilo, imamo malu školu, osnovnu školu, odnosno od prvog do četvrtog razreda koji su izmešteni u drugoj zgradi. Praktično, mislim, to su zgrada do zgrade. A mi želimo da donesemo odluku istu za sve, jedinstvenu. To ne može tako. Pa to je nonsens, jel tako? To je potpuni apsurd. Da, to ne treba tako da se radi. A kako treba da se radi? Mislim, toliko stručnjaka imamo, ljude na koje smo ponosni. Kako je moguće da su i stručnjaci nejedinstveni na ovu temu? Kako je moguće da se ne uzima u obzir sve ovo, evo, o čemu smo mi pričali? I ja razumem da postoji određeni broj deca koja želi da se vrati u tu školu. Da. Mislim, shvatate, ne treba da rušimo mi školu sada, jel tako, zato što, a ne treba ni da se, to s jedne strane, a ne treba ni da se vodimo željom većine, jel tako? Znači, ko su ljudi kojima danas verujemo? Gde smo došli kao društvo da svačije odluke non stop preispitujemo? Pa došli smo u neki raskol. Ja vam tvrdim i odgovorno stojim iza toga da ne možemo decu koja nisu za to spremna niti sposobna izložiti okidačima u spoljašnjoj sredini. A kako znamo da nisu sposobna? Pa ne može dete samo da odluči o tome da li će mu se okidač pojaviti, je li tako? Pa kada dete se poverava roditelju i roditelje sa njim kod kući, kada kaže tata, mama, plašim se, teško mi je, ne bih u školu, ima noćne more, ne možete tako dete uopšte izlagati okidaču ni pod tačkom razum. Znam, ali možda imate dete koje kaže ne, dobro sam, a kad uđe u školu, desi mu se. I to može biti. Zato ja sam frapirana činjenicom koju sam od vas čula da će se ova deca iz ovog odeljenja vratiti ili danas, kad ste mi... Tako je, nezvanična informacija, da, i oni treba danas popodne da krenu. Da, to je prerano. Pričamo o odeljenju kom? 7.2. Nemojte da me držite za reč, bolje da pitate Igora. Da, zaista nisam u tim prepiskama da bi to mogu da tvrdim, tako sam čuo. Dobro, da ne zna ništa informacija. To je prosto prerano. Ova deca su trebala da budu izložena i tekako dugotrajnoj psihološkoj podršci, pomoći, eventualnoj nastavi, negde izmešteno sa svojim nastavnicima, sa svojim tim drugarima iz razreda, ali nikako gurnuti tamo gde je okidač. Jer jedan zvuk, jedan miris može učiniti strašnu stvar kod istrovirano. I nije to samo, mislim, 7.2 je odeljenje koje, mislim, je preživalo taj masakar u najgorem obliku, ali to je i razred pored, je li tako? Da, da. Jeste, jeste, i 5.2. I 5.2. Dve učenice su iz 5.2 i 7.4, čini mi se da je isto jedna učenica iz 7.4. Zašto ja ovde zastupam tu tezu po pitanju povratka u zgradu? Ukratko ću vam samo reći, tri ključna faktora. Odnosno ne povratka u zgradu. Ne povratka, tako je, prostite. Tri ključna faktora koje utiču na to kako ćemo i u kojoj meri se razviti trauma. Prva je izloženost stresnoj situaciji. Nisu svi bili isto izloženi, tačno. Druga, struktura ličnosti. Nisu sva deca iste struktura ličnosti. Ali ta dva faktora su nepromenljive kategorije. Oni su zadati kriterijumi. Samo treći faktor koji utiče na razvoj traume, a to je sredina, je ona na koju možemo da utičemo. A šta mi radimo? Gurnemo svu decu upravo u taj kotao. Pa kako ko prođe? Nije stvar da li dete hoće da ide, pa neka i hoće da ide u školu. Ono ima sliku škole, neku drugu. Ona hoće drugare, ona hoće nastavu, ona hoće svoju nastavnicu. Ali ne, ono ne zna i ne može da pretpostavi kako će se osjećati kada dođe u tu školu. Tako da, to je apsolutno tačno. Svi su trebali da budu relocirani i da se prate. I onda da pravimo selekciju. Ova grupa, ova grupa. Kako mi možemo sad da imamo selekciju kad pola dece ne ide u školu?
Vi ne znate ništa o toj deci. Kako pola? Pa koliko ne ide u školu? Pa ne znam. Pa ne znamo. Ako pitate Igora Đorđevića, on će vam reći verovatno da 70-80% deci ide u školu. Što je netačna informacija po mojim saznanjima. A šta vi imate kao saznanje? Pa evo, reći vam da tri odeljenja uopšte, na primjer, ne idu u školu. Potpuno su relocirane. Samo inicijativno dogovorili su se s nastavnikom. Ne idu u školu. Tako da, dosta dece ne ide. Prvi dan kad je škola otvorena, 8. maj je bio, škola je otvorena 8. maja, samo je boravak radio ponedjeljak i utorak. Dvoje dece u celoj školi u ponedjeljak, dvoje dece u utorak. U sredu, evo za moj razred, od 27 učenika... Koji je to razred? Prvo četiri. Od 27 učenika četvoro je bilo u školi u sredu. Od četvrtak je već bilo više, 12-oro mislim, i kasnije, prošle nedelje, su oni bili na rekreativnoj nastavi. Tako da, sad će ih biti opet više, jer su se oni združili na rekreativnoj, družili s drugarima, tražit će da idu u školu, ali nije poenta šta dete traži. Ako hoćete u pravnom smislu šta dete traži, dete do 10 godina nema pravo pred nekim organom da kaže svoje mišljenje bez prisustva stručnog lica. Da, vi sad pričate kao advokat. Naprimjer, evo i to je kriterijum koje je dala struka. Uvrstite u zakon da dete do 10 godina nema svoje mišljenje, praktično, koje može samostalno da kaže. Neko mora da proceni da je to stvarno njegovo mišljenje. Da, i evo, drago mi je što ste zajedno na ovu temu. Ovde vas smo izvali jer ste vi izneli predlog mera koje bi mogle da doprinesu vaspitanju u stvari dece, ali i smanjenju nasilja od škola, nasilja u školama. Ali da li mislite da u stvari je naš najveći problem apsolutni nedostatak poštovanja autoriteta i struke na koju se toliko pozivamo? Dakle, kada kažemo želimo da nam struka kaže, onda i struku selektujemo. Nisu svi advokati isti, jel tako? Postoje bolji i loši. Ovima ćemo da verujemo, ovima nećemo. Ovom psihijatru ćemo da verujemo, ovom nećemo. Dakle, jel moguće da mi ne možemo da imamo nekritički pogled na ljude koji su u nekom telu koje je oformljeno za dobrobit dece i roditelja? Mislim, mi sad kao se čudom čudimo što se svi roditelji ne slažu na neku temu. Pa to je potpuno normalno. Ne slažemo se nas petoro ovde u studio. Verovatno ćemo svako da ima različito mišljenje. Ali ako postoji neki autoritet i neko koga poštujemo i do čijeg stava držimo, pa valjda ćemo da uradimo tako. Ja mene pitajte. Vas. Pa ja mislim da bi trebali dobro da imamo svaki roditelj sigurno da ima različito mišljenje i glasanje bi sigurno bilo različito. Ovde što ja mislim, slažem se sa gospodinom, da je treba da se formira taj krizni štab odmah na početku, da na neki način upravlja školom. To ne da bude direktor, psiholog, sadašnji ili pomoćnik direktora. No krizni štab od ugleda i časti i znanja. Ko su ti ljudi od ugleda i časti? Ko su ljudi? U ministarstvu imate takve ljude. Imate u univerzitetu takve ljude. Imate u akademiji nauke i takve ljude. Znači, ministarstvo je moralo na neki način da formira taj krizni štab. Ovi ljudi, recimo direktor škole, pa i ovaj rukovodac školske uprave, nisu sposobni da donesu pravedne i pravične odluke i da im neko od roditelja veruje. Mislim, to budite ubeđeni da niko im ne veruje. Mislim, po meni je to moralo sutra dan da se uradi, da se konkretne mere predlože. Ne, sutra dan, ali konkretne mere treba se pojaviti. A se pojavlja direktorka škole inače na tim sastancima? Ja juče nisam video. Na savjetu roditelja 7. maja je bila, a na sledećem nisam ja bio, bila je drugi roditelj iz našeg odeljenja. Tako da ne znam da li se pojavlja, ali vidite da ni u medijima nigde nema. Nema. Ti ljudi o znanju, što kažem i poštovanju, rad da se slušaju, bez obzira da li meni odgovaraju ili ne odgovaraju. Znači, ako je ministarstvo predložio tu grupu, znači, recimo, oni koji imaju znanje, imate vi u ministarstvu veliki broj ljudi koji izuzetno imaju znanje. Pa dobro, ali oni su ljudi doneli odluku, je li tako? Znači, vraća se... Meni je cilj da rukovode školom, da rukovode, oni da rukovode školom. Oni da rukovode školom i na neki način da imaju veliku ulogu i saradnju sa savjetom roditelja. Sa savjetom roditelja. Ovde ne treba da se iznosi stav, recimo, ne slažemo se, mi se slažemo, mi smo ne slažemo i tako dalje. Ovo je savjet roditelja. Savjet roditelja što kaže, samo daje mišljenje, možda se usvoji, ne može se usvoji, ali školski odbor kao drugostepeni organ mora da prihvati mišljenje savjeta roditelja. Mora i ta grupa koja bi bila formirana, neka radna grupa, nazovite kako hoćete, da poprima sve pozitivne i negativne stvari savjeta roditelja. Pa znam, ali savjet roditelja nije jedinstven.
Pa da vam kažem, ja ne sećam se, ja se ne sećam da je savjet rodite bio negdje jedinstven 100%. Jedno kad su u pitanju ekskurzije ili rekrutini odbor. Cena i tako dalje. Vi pročita se neko vlad, mislim, nemam ja tu priču. Nebitno je da li je jedinstven, nećemo nikad biti jedinstveni, nas petoro nećemo biti jedinstveni po nekim pitanjima. Da, da, ne. Ali dozvoljavamo sebi da licitiramo sa procentima, je li 60 bilo za, je li 30 bilo protiv, je li 20 ovo, je li 30 ono. Zašto? Iznesite na glasanje. Svako će da glasa i znamo šta je mišljenje tog organa. Razumem, vi hoćete procedura da se... A onda to mišljenje dostavite školskom odboru kao vrhovnom organu upravljanja, koga nema. Školski odbor ne postoji od ovog događaja. Zašto? To se pita. Ali mentalno zdravlje nije matematika. I ne možemo dva i dva su četiri. Slažem se. Nego je to potpuno individualna stvar. I potpuno se u individualnoj reakciji, potpuno individualnom tempo oporavka. Tako da ti procenti ovde ne smeju imati uopšte nikakve veze. Jednostavno, da, izvinjam se. Ja da samo krenem da pričam? Pa vi da sami krenete, zato što ja znam da ste vi veoma analitični i da ste pratili i slušali. Vidite ovako. Šta vam je ključni problem ovde? Ključni problem je što se ovde svi izjednačavaju, ja se tu sa vama slažem, i uopšte taj pritisak da mora sve da se što pre vrati u normalu. Pobogu ljudi, neko, a da ne kažem da je dete, je ušao i ubio devetoro ili sada već desetoro dece i neku osobu. Devetoro dece, da. Nijedno se. Mislim, znači, ovo nije normalna okolnost. Znači, nemojmo da se ponašamo kao da je normalna i nemojmo da se pravimo mrtvi. Ovo nije u redu. Prvo, nije u redu što se direktorka ne pojavljuje i što ne učestvuje. Drugo, roditelji su podneli zahtev za smenu direktorke. To niste pomenuli. Jesam, malo pre smo pričali o tome. Ne, danas, sad u ovom razgovoru. Znate kako, ministar Ružić je dao ostavku, što je bio jedini častan čin, jer se u njegovom mandatu desilo nešto ovako. On nije ničim doprineo da se ovo desi. Ovaj sistem se urušava godinama i ne valja. On je došao ovde na mnoge loše stvari, nije skoro ništa popravio, ali s ovim ne mogu da kažem da je on imao bilo kakve direktne veze. Čovjek je dao ostavku. Direktorka u toj školi ima izvršnu vlast. Ona donosi odluke. Znate, pedagog i psiholog mogu njoj 10 puta da kažu hajde da uradimo ovo, ono, da se obratimo instituciji, da pozovemo roditelja. Ako ona neće da se ne bi talasalo, onda se to neće dogoditi. Ali me razumete? Znači, veliki je pritisak inače ministarstva na direktore, a onda direktora na sve nas, da sve izgleda bajno i sjajno. A ništa nije bajno i sjajno. Ne da nije, nego evo. Ali ovo je izolovan slučaj. Ja ne kažem da će se ovo sada dešavati u svakoj drugoj školi. Ali hoću da kažem da ima jako mnogo problema. A šta biste očekivali sada od direktorke škole? Ja bih očekivala da ona podnese ostavku, pre svega. Dobro. Drugo, ja ne znam kako je gospođa koja vrši izvesnu muzikoterapiju završila u toj školi, neprovereni stručnjak. Evo, vi kažete najbolji stručnjaci da dođu. Ko kaže ko je najbolji stručnjak? Pa ne znam. Zato i pitam. Razumete, pa ja očekujem. Danas u ovoj eri partijskog zapošljavanja i lažnih doktorata, kako mi znamo ko je pravi stručnjak? Ja mislim da treba dođu nezavisni stručnjaci. Ja mislim da ljudi, da tim ulazi Lazareviću, treba da sedne svi, ne direktorka, nego svi, da oni kažu je ovo je stručnjak za traumu, onda znam, ide. Pa i oni su ja se podelili tamo ulazi. Ma mislim, zato vam i kažem, ja pustite to nezavisni. Ja vam garantujem da niko ne bi odbio da radi na ovom slučaju da kaže ja to ne mogu, ko je stručnjak i ko se time bavi. Ja mislim pre svega da nisu svi isti. Deca koja su bila neposredno tu i koja su tu traumu direktno preživela, ja mogu da razumem da oni kažu mi nećemo do kraja godine idemo u školu. Moj odgovor iz ministarstva bi bio dobro, ne morate. Jel vi mislite da mi već sada u 22. maja ne možemo da zaključimo ocene svima? Možemo. Što mora da ima 4 ocene u rubrici? Dobro, dobro. Ne, ne mora apsolutno, ali neka deca, znate, da poslednjih meseci i po dana popravljaju ocene. Možda neće biti adekvatan uspeh. Nema veze, sigurno ih nećemo oštetiti u ovoj situaciji. Popravit ćemo im. E, njima ćemo da poklonimo. Evo, ono što stalno radimo onima koji ne zaslužuju, njima ćemo svima da popravimo. Pa znam, ali vi ste prvi koji ćete to, evo sad ste se naježila, pošto to niko nije rekao. Evo, ja vam kažem. Verujte mi, toliko se priča o tome, mi ne poklanjamo ocene. Vi ste prvi koji ste rekli, evo, poklonit ćemo ovima. Tako je. Kojima treba da se pokloni. Pa ako nekome treba da se pokloni, treba njima. Oni su prošli kroz nešto što će nositi celog života. Njima škola nije
od kolevke pa do groba najlepše đačko doba. Nije im najlepše, jel me razumete? Neće im nikad, oni ovo nikad neće zaboraviti. I oni će se s ovim nositi na različite načine. I društvo za to mora da ima razumevanje. I roditelji u toj školi moraju da imaju razumevanje. Oni koji žele da njihove deca regularno idu, što se mene tiče, ako postoji 1%, neki 60%, oni žele da idu u tu zgradu, u tog Vladislava Ribnikara. Ok, izađite im u susret, neka idu. Deca koja ne žele, za njih se mora naći rešenje. Mora se napraviti preraspodela, koji će profesori da rade jedno, koji drugo, da se nađu mesta gde deca mogu da se izmeste, a da opet budu u kolektivu. A za to nije rečeno, ne moraju deca, pa ćemo onda da vidimo... To je rečeno, a završilo se na tome, vraćamo se normalno na nastavu. Pa na raskolu. Jel mogu da se nadovežem? Naravno, izvolite. Izvinite, ja vam upadam u reč. To ste toliko divno rekli. Dete koje je prisustvovalo tome, iz tog odeljenja. Dakle, šta se tu desilo? To je toliko jedna trauma kompleksna. Prvo, tebi je život ugrožen. Drugo, ti gledaš kako tvoji vršnjaci, možda ti je to najbolji prijatelji, da nije, umire na tragičan način. Ti doživljavaš i tu vrstu traume. I posle treba da žališ za gubitkom. I što je proces od godinu dana i duže. Kakvo učenje i ocene? Ovo ste sjajno rekli. To li su ta deca ošte sposobno da sad on sedne i uči matematiku. Oni ne mogu da se fokusiraju zbog svojih godina, zbog adolescentske krize. Zamislite ovo. Onaj roditelj je sinoć koji je bio u emisiji, koji je pričao o celoj situaciji, svoju tugu, svaka mu čast, podelio s ovim društvom da društvo bude bolje. Razumete, rekao da se preselio u drugi stan, jer ne može da bude u stanu gde je živeo sa detetom koje je poginulo. I mi sad tražimo da sad svi kažu dobro, puj pike ne važi. Vraćamo se u školu i sve je kao što je bilo. I nauči da popriš ocen. I popriš ocen, da. Apropo toga, mogu jednu informaciju da vam dam. Kada se ovo desilo 3. maja, u Sloveniji, to je bio sreda, petak, bila je obustavljena nastava u školama. Nisu radili nastavu. Samo su razgovarali sa decom o tome šta se desilo u Beogradu 3. maja, zašto se desilo, kako treba postupati, kako će se iz toga izaći. Nakon toga su im organizovali 2 dana, ceo vikend, znači 3 dana u kontinuitetu druženja u prirodi. Da se deca relaksiraju, testiraju. Deca u Sloveniji, kakve veze imaju s Ribnikarom? Imaju. Okej, ali... Hoću da vam kažem, imamo... Slažem se, ali realno. Mi u regionu, ali realno. Imamo svi veze jedni s drugima. A deca iz Ribnikara? Ja sam hteo da dodam, dopunio bi tu meru, nisam za poklanjanje ocena. Mi si poklanjamo, mi u srednjim stručnim školama dosta ocena, zato što na neki način nema đaka u dovoljnom broju. Ali ta odeljenja 7.2 i odeljenja 5.4 i bilo koja druga država, moje mišljenje, a mišljenje većine nastavnika, treba da mi obezbedi na neki način nastavu u prirodi. Znači, da li je to 7-10 dana kroz igru, kroz pričanje, kroz druženje, oni će na neki način da savladaju deo nastavnog plana i programa i tu da bude, recimo, jedan psihoterapeut ili psiholog i nakon toga da tih 10 dana ili 7 dana će biti izuzetno korisno i za đake i za nastavnike. Ovde sam vam spomenuo i nastavnici su doživjeli ogromne traume. Nemoj da mislite, ogromne traume, a niko o njima ne priča. I da li ih je neko uopšte pitao šta oni misle o povratku? To se teo ti kaže. Da li doživjeli su i te razne starešine i bilo ko nastavnik, da li je neko od njih došao na televiziji da kaže svoj stav i svoje mišljenje, da li došao na savjet roditelja i tako dalje. Ali su izuzetno ugroženi. Ne želi da još uvek jeste. Izuzetno ugroženi. Ali niko tim nastavnicima ne priča. Mislim, niko ne razgovara o tim nastavnicima. Znači, naši predlog da se ta deca, država ima objektivna tare, ima na Divčibar, ima se neko poniku. Svoja državna odmarališta, pa pusti tu decu neki 10 dana i 7 dana do kraja školske godine da na neki način se druže, čuju, vide, čuju psihoterapeuta, čuju psihologa šta hoće da im kaže. Ako im treba ragu, zajedno su, da. I to bi trebalo da bude. Vraćanje u školu je najgora solucija. Najgora stvar koju bi neko dao preporuku. Mislim, za ovo delenje koje ću održiti trauma. Evo, i da zaključimo ovaj razgovor. Kada smo kod tih nastavnika, da pomenem, ja sam baš duboko razmišljala, pošto sam i ja defektolog i radila sam dugo kao i prosvetni radnik, osim kao psihoterapeut,
želja nastavnika je ne samo decu da nauči, nego da i pomogne i da zaštiti. Tako je. I onda taj nastavnik koji je bio u tom odelenju, sasvim sigurno, osim što se suočio i sa ugroženošću sopstvenog života, ne može, hteo bi tu decu da zaštiti. To mu je negde moralna dužnost, želja kao prosvetnog radnika, ne može to da uradi. I kasnije može da se nosi ne samo sa sopstvenom traumom, ugroženošću, nego i sa time. Ja sam možda neuspešan kao nastavnik, jer nisam uspeo da zaštitim. I to su posledice traume, iako to nije naravno tačno. Ma doći će na red nastavnici. Ovo je toliko velika tragedija da mi od ubijene dece ne možemo da se svi oporavimo, a mogu da zamislim kako je roditeljima čija su deca u toj školi, prvenstvo roditeljima ubijene dece. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Prosto se nadam da ćete naći neko rešenje, jer meni je sada i potpuno bez veze da vas pitam šta dalje. Mislim, šta je sledeći korak? Šta vi čekate sada? Odgovor ministarstva, tako? Tako je. Ajde, pratimo. Pratimo i tu. Hvala vam mnogo. Hvala.